Pođite bre, čovječa, da su u mojim kolima, u kućnim kolima. Dejmo se ovaj klip će biti, evo, stvarno ne znam kako da nazovem klip. Samo znamo da ćemo nogama jebat mater. Kamermane, šta radiš ti ko? Evo to da mi sediš tu. Izvini, počeo, neće mu jebat mater. Sediš tu i mi odu unazad. Kamermane, znaš ti ime klipa, ej. Ne znaš. Ja mislim da smo mi spremni, jel? Vitamin C. Uskoro će biti specijal za 15.000 pratilaca. Malo kasni klip. Jebe ga šta se radi. Ja mogu da vam kažem, u stvari bolje da kažem, da mogu da obećam da će biti pre nove godine i da će klip biti do jaja. Jel snimaš kamermane? Može, jel? Može. Trening je gotov. Mislim da smo crkli. Bio odličan. I ja mislim da je sada vreme za spavanje. Šta ti kažeš kamermane? More. Može, jel? Možemo spava. Lepo da se nađemo i spavanje. Moji youtuberi, to je bilo to što tiče ovog klipa. A sviđa, lajkujte. Preplacimo kanal. To mi jako znači. Hvala što je ovaj klip. Vidimo u sljedećem klipu.